park ovde pored stanice železničke gospođe Aužner zaista poprima jedan potpuno drugačiji oblik, jako je lepo uređen, vaši radnici vredno rade. Evo da nam sad vi kažete šta je sve urađeno i šta još možemo očekivati. Da, po dogovoru, sada je već temperatura pogodna da možemo da vršimo setvu semena trave. Znači, mi smo pripremili podlogu, sad vršimo setvu, bacamo đubrivo, počinje zalivanje, ogradicu smo od ovog materijala prirodnog od berberisa odradili. Sadili smo kane u ona cvetna leja što sad izgleda prazna, ali su kane u stvari unutra i one će već za jedno mesec dana već ovako biti do punog izražaja. Šta da vam kažem još, ovo što sad radimo, to bi faktički i bio kraj. S jeseni ćemo zasaditi par lepih stabala, ukrasne jabuke ili japanske trešnje. Vidjet ću već šta može najlakše da se nađe i tu bi stavili nešto kao solitarnu vrstu da dođe do punog izražaja poput one kod nas u gradu i u Takovskoj. Eto, to će biti neka dopuna i naravno cvetni rasad koji će se uredno menjati i pretpostavljam da će ovaj park biti onako jedna fina oaza kao što smo i mislili. Dakle, ovo su finalni radovi, kasnije sledi zalivanje, negovanje, pošenje. Kasnije sledi zalivanje i s jeseni sadnja tih ukrasnih stabala, soliternih, lepih, atraktivnih i naravno održavanje kako sledi zelenoj površini prve kategorije. Inače, mogli smo primetiti i u gradu, ima jako lepih cvetnih zasada, lale su procvetale i to jako deluje prijatno i lepo. Jako nam je drago, jer ti prvi cvetovi kod svih nas izazivaju jedan najlepši osjećaj radosti, proleća, lepote, ljubavi, vedrine i mislim da su sve cvetne leje prelepe, uspešne i lale i ove viole i Belis perennis i miozotis, plavi spomenak, roze, beli i tako dalje. Mislim da su došli sad do punog izražaja i sretni smo zbog toga kao i svi. I sad ovo što drugo trebamo još da radimo, mi u Trgu Republike, to je park od pijace zelene, također smo vršili totalnu rekonstrukciju travnjaka. Završili smo, idemo sad ovde, vršimo setvu, pa krećemo tamo da to isto odradimo kako treba. I danas bi trebalo da počnemo da postavljamo ukrasnu ogradicu od metala, da odvojimo te glavne staze od zelenih površina kako bi iste sačuvali na najlepši način. Eto, to možemo posle da snimimo i naravno tu posle sledi takođe formiranje jedne lepe cvetne leje i s jeseni sadnja lepih ukrasnih četinara na par mesta i takođe još nekog ukrasnog stabla ili jabuke ili ove japanske trešnje koja mislim da treba već da nađe svoje mesto na više mesto u samom gradu na zelenim površinama.